Vizija mnogo bolje. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u Nova Grand Parada i ovog petka puno iznenađenja, sjajnih pevača, odličnih premijera. I sjajne energije, to je nešto što je definitivno kada je i večerašnja emisija u pitanju, a nadam se i one prethodne i ove naredne, ali tu je fantastičan orkestar Mikice Gačića. Dobro večer, dobrodošli. Mi možemo da idemo lagano u arenu koliko se ti čuješ, Mikice. Svaka čast, svaka čast. Tela arena. Ne daješ ideju još odavde da radimo paradu, puno bi nam... Šta bi nam bilo teško. Da. Imamo odlične goste, imamo dosta nekakvih premijera, ali ostanite sa nama. Na samom početku pozdravit ćemo naše prijatelje. Sponzori. Vitalisu Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisu Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozilom, baga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Međutim, hoću već mesecima ovo da kažem, evo sad. Da li će, ako neka, molim te, smiri se, znači ako ikada bude bilo neko takmičenje voditelja, ko razgovetnije čita i brzo govori? Pa ja. Ne. Ti i ja smo glavne konkurencije, bez dalje. Pa niko nećemo, nema šanse. Pa nema šanse, ne, ne. Šta slušamo na početku emisije? Nemanju Nikoliću. Da, stari Kesten. Uživamo. U Kestenu. Starom. Kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta, iste kuće, iste lipe, stari kesten i još miriše svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. U mom kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta, iste kuće, iste lipe, stari kesten još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. Sastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. Sastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja.
a tvoj lik je na svim ženama. Naša slova dva, tad sam zadnji put bio zaljubljen i lud. Iste kuće, iste lipe, stari kesteni, još miriše svuda isti koreni. Samo mi nismo opstali u mom kraju, postao sam gost. Bole sećanja pa korak retko prošeta. Iste kuće, iste lipe, stari kesten još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. Zastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. Zastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. A tvoj lik je na svim ženama. Emisija Grand Parada, negde smo se dogovorili od prošlog petka da obavezno dođe još jedan put da utvrdimo sjajno gradivo, dobre pesme, jer kada su kvalitetni i dobri pevači u pitanju, tu ne manjkamo. Suzana Ivanović ponovo sa nama, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, dobrodošla. Dobroveče i bolje vas našla. Uvek raspoloženi, uvek nasmejani, nema tu kod vas toga nikakvih ima pomedi. Na pretek. Bravo, bravo. Kako negujete tu radost i pozitivnu energiju? Samo ljubavlju. Ljubav je osnova za sve. Da, da. Za osmeh, za sreću, za radost, za uspeh, ma da, za sve. Da, da, i ja bi tako isto. Pa potrudi do puta, se. Do puta za ljubav svratim u jedan shopping centar, pa u drugi, pa onda na plažu, a ne, pa na sunce. Nije tako, nije sve u shoppingu. Ujutru, rekla sam to milion puta, gde god gostujem, lepa reč. Ljubavi moja, sunce moje, srećo moja, i onda ti se sva vrata otvara. Ništa, Tihomire, kupit ću ti neku mačku, onda da govoriš. Ti ću govorim ljubavi, pošto ti govoriš svom psu, on je već pun ljubavi, je li tako? On je toliko pun ljubavi da će da pukne od ljubavi. Posto depresiva na slikama, šalim se. Suzana, ja te nazva Kristal prošli put, onda su mi svi rekli, Bože, upravo si ona stvarno žena podsjeća na Kristal. Tako me zove, stalno me zove tako, ti si moja Kristal, ti si moja iz dinastije, da bome. Rekao, onda si ti moj Blake. O, samo da se neka Alexis ne pojavi. E, reci mi, šta ljudi kažu za pesmu? E, rekla sam to i prošle nedelje, kad sam bila gošća, to jest prošlog petka, divni su komentari, zaista, i svi su mi rekli, kaže, Suzana, konačno pesma za kafanu. Sad imamo uz šta da lupujemo, da bacamo čaše, da se veselimo, da plačemo i razlog više da pijemo. E sad, odlično mi znamo, ne samo koji smo mi u poslu, nego vide i ljudi koji mediji prenose i tako dalje. Vi stvarno, ispoštujete i vi i gospodin Popović, dođete, pojavite se, budete tu određeni broj sati, i minuta. Ući sati. Sati, Boga. Ali uz koju pesmu vi lumpujete? Ja, pa ne znam, ima ih mnogo. Ima mnogo lepih pesama. Ima, ja od svih svojih kolega, to sam sad i u šminkernici rekla, nekako me te stvarno 90. pesme iz 90. zapravo pesme podsjećaju na neku radost, na neko lepo vreme, na druženje. Puno ljubavi, puno razumevanja je bilo među kolegama. Ne znam, meni je svaka pesma dobra. Pa jel poručujete vi pesmu?
Pa ja, kad krene pesma, ono, kad krene veselje, meni je sve jedno, daj samo nek se peva, ja onda samo vadim novčanice i plaćam. Nema veze ko je. A čekajte, jeste li vi plakali na venčanju vašeg sina? To vas nisam pitala. Jesam malo sam plakala, iako znam da se i zabavljaju. Ma naravno. Venčanje nekako bilo sled događaja, konačan, i opet kao i svaka majka, ono, danas, majko, tu su letele novčanice. Tako sam i ja isto malo se zaplakala. E sad, ja kažem, ove, oni su se lepo uzeli, venčali, sad čekamo jedno unuče, Sale i ja. Nadamo se da će i to brzo da bude. Da će Bog, samo da smo živi. Yes. Tako je, ti pomenu sad muziku tih 90-ih i gomila mladih pevača generalno zasniva svoje nastupe isključivo samo na pesmama iz 90-ih i ništa novo ne pevaju, prosto neće. Da im ne dajem EPP, nisu mi platili. Šta ti misliš o tome? Moje mišljenje je uvek isto. Ja sam to već govorila u emisijama koje su živog onog karaktera, gde ne mogu da me iseku, nego ja mogu da kažem sve što želim. Lepo je što se obnavljaju te neke pesme i vade se iz naftaline i obrađuju se u čuvene kavere i pevači to rade, ovi mladi pevači, ali nije lepo da ne kažu čija je zapravo pesma, ko je zapravo pravi izvođač te pesme. Znači, ja stvarno mnogo poštujem svoje kolege i koleginice i kad bi to radila, ja bi svakako uvek govorila i rekla i naznačila čija je pesma. Jer ta pesma je plaćena svojevremeno, urađeni su za neke pesme spotovi, za neke nisu. Onda je uložen veliki trud i rad, veliki marketing, reklama, svaki put, svaki dolazak, druga garderoba. Znate ono i sami kako to sve iziskuje, koliko troškova. Tako da je to sve stvarno, ali i zbog starijih kolega, ljudi koji su to zaista prvi snimili, treba napomenuti čije je pesma. Absolutno. Imenom i prezimenom. Slažem. A onda uz sve to, usput, neka urade i neku svoju pesmu i to im toplo preporučujem, zato što treba da imaju svoj identitet, svoju ličnu kartu. Jer najljepše je kad se ti predstaviš nekom svojom pesmom i kažeš, ej, to je moja pesma. Tako je. Ja sam je otpevala, moja prva pesma. Jeste. A da li je postoji... Znači kako lepo sve objasni. Pa mislim, jeste. Stvarno, ja pričam... Jeste, ali dobro. Zaista iz srca. Naravno. Ja mislim da se većina mojih kolega slaže sa mnom, mnogi o tome ćute, neće da kažu, ali meni je drago da spomenem, znači kad bi uradila pesmu ili od Ane Bekot, ili od Snežane Đuršić, ili od Lepe Lukić, i ne znam koga još, od Šikice, bilo koga, ja bi rekla, ljudi, ovo je pesma, drage moje koleginice, te i te, a ja sam samo uradila cover. Tako je. I naravno, treba ljudi da znaju da postoje dva izvođača, a ne samo jedan. Posebno sada u doba društvenih mreža i svega ostalog i mlađe te populacije. Jel postoji trenutak kada ste rekli u životu šta će mi ovaj život, šta dalje da radim, kako da... Sanjice moje, ne da su postojali takvi trenuci, nego ne znam, na papiru ne bi mogla jednom da ih ispišem. Bilo je zaista puno ono kad dođete u neku situaciju da mislite nema rešenja, nema dalje, šta ću sad, gde ću sad da se okrenem, levo, desno, napred, nazad, ali opet nekako ta neka moja pozitivnost, ja mislim, i ta neka vera u bolje i sutra i da će se lepše stvari dešavati, kao Feniks ono, iz pepela se podignem i kažem, ma ja to mogu, hoću i moram, idem dalje. Znaš li koje se pesme sad u zadnje vreme slušam masovno? Koje? Nisam to što misliš, samo jedna slavuša. Ma nije samo ta. Ima još jedna iz Južnog vetra, poslaću ti ljubav. Sad su me zvali skoro ovi klinci koji to na TikToku i na Instagramu puštaju. Ima još jedna, zaboravila sam, Rale radio, isto, častiću te tugom. Tako je, i to sam. To je nevjerovatno. Sve te pesme polako oživljavaju i polako se opet... Ljudi su željni dobre narodne muzike. U stvari dolazimo do tog zaključka. E, to je zaključak. Bravo, uzeo si mi misao. Kvalitetne i dobre pesme, znači iz tih 90-ih, posle 25 i 30 godina su sada toliko popularne, to znači da su ekstra dobro kvaliteta. Tako je, i zato i traju. I zato su i dalje interesante. Zato pevamo i ja. Hajde mi da poslušamo sada najnoviju, prelepu,
baladu, neću preterati. Da, folk balada. Folk balada. Uradio je Perica Zdravković, muziku, aranžman, sve kompozitor. Ja, tekstopisac je pisala Ljiljana Jevremović, Suzana Jovanović je otpevala i sad ćemo to da... Šta će meni ovaj život? Tako je, ali hvala, idemo dalje. Hvala najlepše, Suzana. Hvala. Zar ja, koja sve sam mogla, šta mi na um dođe? I vremenu branila sam, gde ja dođem da ne prođe. Zar ja, što sam kao crna zemlja bila snažna, da postanem niko ništa, tebi nevažna. Šta će meni ovaj život, kad bez tebe moram reti, kad me nema ti se seti, da si moja ljubav bio. Šta će meni ovi dani, kad bez tebe duša kani, da umre bez suza što ih nisi pustio. Zar ti, čije usne ja sam od meraka pila, da nateraš da poželim da se nisam ni rodila, da ne slušaš ovu pesmu o ljubavi kletoj i da odeš u lepoti svojoj prokletoj. Šta će meni ovaj život, kad bez tebe moram reti, kad me nema ti se seti, da si moja ljubav bio. Šta će meni ovi dani, kad bez tebe duša kani, da umre bez suza što ih nisi pustio. Šta će meni ovaj život, kad bez tebe moram reti, kad me nema ti se seti, da si moja ljubav bio. Šta će meni ovi dani, kad bez tebe duša kani, da umre bez suza što ih nisi pustio. Emisija Grand Parada i ovog petka uživamo stvarno u sjajnim novitetima. Baš su nam pevači bili vredni, moram tako da kažem, za ovu predstojeću letnju sezonu. Svi nešto izbacuju nove singlove, nove albume, nove pesme i drago nam je zbog toga, jer imat ćemo šta da slušamo u ovom periodu. Evo ga, Plavušan, Daniel Trenčovski sa nama. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, hvala, bolje vas našao. Kako si? Odlično. Čujem da stalno radiš, ne staješ, non stop si pun gas, samo vamo, tamo, s tezge na tezgu. Kako stižeš, bre, čoveče? Moram. Moram, koliko da te neko tera. Tera, jel? Pa ne da tera, ali to je obaveza. To je obaveza, jel da? I kaži mi ovaj Daniel, jesu počele pesme da se slušaju? Jeste, počela je pesma da se sluša i evo, juče sam bio treći na trendingu u Bosni i 14. u Makedoniji. Upa, lepo. Tako da iznenadio sam se od Bosnu, hvala
Jedno veliko hvala. Dobro, za nekoga kome srpski jezik nije, da kažem, maternji, nije ti govorno područje, dobro se ti snalaziš u svemu tome. Učim. Ali dobro, pomažu tu i prijatelji, jel tako? Tako, naravno. Da. Kaži mi kako se zove pesma, Daniela, koju promoviš. Kazna ljubavna. Kazna? Ljubavna. Kazna ljubavna. Tako je. A, ima to malo biografije, vidim ja, čim se ti tako smeškaš. Ima svašta nešto. E, a reci mi, pošto si najčešće, u stvari putuješ non-stop, ali živiš u Parizu i dalje, jel planiraš da se seliš vamo za Beograd ili dalje ti je lakše da putuješ samo? Vidjet ćemo. U planu sam. Imam neke planove, ali rano je još da kažem da. Da, ali sudeći po onome što kažu tvoji menadžeri jeste da će ti leto biti pakleno. Nećeš stati. Tako je. Moram, i to moram. Biće to kazna svakakva, što bi se rekao. Biće kazna. Koga treba da pozdravimo, Daniele, kad su u pitanju ova pesma? Evo jedno veliko hvala za moj drug prijatelj, Marijan Stojmenov, koji je radio tekst, muzika i aranžman ove pesme. Lepo. Sad samo ostaje da slušamo tu kaznu ljubavnu. Tako. Hvala ti puno, srećan put i lepo vreme, jel, što bi se rekao. Uživaj. U prošlosti tvoje ime ostavljam, kad odu svi, samog sebe zavaram. Da nisi ta, ona za koju loše govore. U ponoći, kad krevet prazan ostane, ja čujem glas, u glavi još mi govori da lažu svi, jer nisu nikad znali voleti. A gde si ti, da ovaj put me ostaviš, da nisam ja, onaj što uvek odlazi, da jednom i ja osetim, šta je to kazna ljubavna. I šta sam ja, bez tebe pola čoveka i ne pije, jer pijan uvek setim se da mogu sam da umrem, ne i da živim bez tebe. Donose, al ne ide, jer već te njemu odnose. Džaba sva ta vina, u meni tečeš samo ti. U ponoći, kad krevet prazan ostane, ja čujem glas, u glavi još mi govori da lažu svi, jer nisu nikad znali voleti. A gde si ti, da ovaj put me ostaviš, da nisam ja, onaj što uvek odlazi, da jednom i ja osetim, šta je to kazna ljubavna. I šta sam ja, bez tebe pola čoveka i ne pijem, jer pijan uvek setim se da mogu sam da umrem, ne i da živim bez tebe. Hvala.
Nastavljamo dalje sa našom emisijom i evo sada sumiramo on i ja utiske i kako je bilo na prošlom gostovanju njegovom ovde kod nas i koliko je zapravo prošlo vremena, sasvim dovoljno da ne kažem i previše. Prošlo je otprilike godinu dana, ali eto njega čim snimi novu pesmu, ima nešto novo da kaže svojoj publici, naravno se seti i svoje produkcijske kuće. Kenan Dervišović, dobroveče i dobrodošao. Hvala vam, bolje vas našao. Drago mi je da sam došao u emisiju ponovo. Pa zadovoljstvo je naše, nismo se, Boga mi, dugo družili. Ti kako objaviš pesmu, dođeš, pa te nema. Pa moraš da dolaziš. Tako je. Malo sam zapostavio, a rekao sam sebi, neće više biti tako. Malo ću biti češće aktivni, ovdje kod nas. Aktivni, da. Što se tiče gostovanja, ali sigurna sam da ima i tekako posla i da radiš. Da, naravno. Ja sam zadovoljan i evo tu je nova pjesma, došao sam da to predstavim. I, naravno, ubrzo snimam još jednu. Odlično, tako da, lepo. Vrijedno radi. Bravo. Evo, sad sam te baš i pitala da me podsjetiš u kojoj sezoni Zvezda Granda si bio. Koja je to sezona? 2021. godine, na 2022. Bilo je to zaista lijepo i, naravno, bio sam super finalista. I sada kada ti kažem čega se prvo setiš, da li stresa, treme, uzbuđenja, lepote... Pa sjetim se svega pomalo. Svega zajedno, verujem. Najdraže mi je, naravno, najljepše sjećanje jeste kada dobro otpjevam i komentari žirija. To je zaista nešto za što sam godinama i vježbao i trudio se, tako da to je nešto što je ostalo upečatljivo. Ko potpisuje tvoju pesmu koja se zove Koštaš me, ili tako? Evo ovako moram da kažem, tekst gospodin Tešo Mrkonjić, aranžman Enđi Mavrić, muzika Mensura Bajraktarević i spot Dušan Šljivić. Lepo, lepo. Šta, koji su prvi komentari? Jesi li osluškivao onako publika? Šta kaže, da li im se dopada? Pa, većini slučajeva to su pozitivni komentari. Onako, pjesma je malo modernija, ali ima tu i da se pokaže malo i pjevanja i... Moderni narodnjak, ja bih. Moderni narodnjak. Hvala ti najviše na razgovor, hajde, jedva čekam da čujemo tvoju novu pesmu koja se zove Koštaš me. Izvoli. Tjeram ispod kože, uvlačiš se još. A to samo žena može, postao sam loš. Sva ti lica znam, boje znam ti sve. Al srce je moje ludo, gine za tebe. Sva ti lica znam, boje znam ti sve. Al srce je moje ludo, gine za tebe. Koštaš me ti prokleta luda ženo, koštaš me nek ti raju zabranjeno, poćeš me ti za sobom putem grijeha, a nekome drugi čeka. Koštaš me ti prokleta luda ženo, koštaš me ne ti raju zabranjeno, poćeš me ti za sobom putem grijeha, a nekome drugi čeka da se javim, kako da je ostavim. Za tebe živim, brinem, radim što ne smijem. I dok tebi kradom idem, zvanično sam njen. Sva ti lica znam, boje znam ti sve. Al srce je moje ludo, gine za tebe. Sva ti lica znam, boje znam ti sve. Al srce je moje ludo,
me ti prokleta luda ženo, koštaš me, ne tiraju zabranjeno, poćeš me ti za sobom putem grijeha, a neko me drugi čeka, koštaš me ti prokleta luda ženo. Da se javim, kako da je ostavim. Koštaš me ti prokleta luda ženo, koštaš me, ne tiraju zabranjeno, poćeš me ti za sobom putem grijeha, čeka da se javim, kako da je ostavim. Emisija Grand Parade i ovog petka uživamo stvarno u sjajnim gostima. Slušamo dobru i kvalitetnu muziku, ono što ste već kod nas u svakom slučaju i navikli. E sad kada njega treba da najavim, ne znam da li da kažem, da li je odličan muzičar, da li je dobar vokalni solista, u svakom slučaju virtuoz na harmonici, pa onda dobar pevač, pa onda nema što čovek sve ne radi. Rajo Simonović večera sa nama, zašto gledaš Sanju tako belo, šta sam slago? Kad sviraš i harmoniku i pevaš i sve radiš. Dobroveče i dobrodošao. Ja posle ovakve najave... Možeš kući, odmah kući da odeš. Eto, ja te nahvalim, ne valja. Ako ga nahvalim, ne valja. Ako ga ne hvalim, ne valja. Pa pevači, znaš, pa još muzičara pevač. A ne, ovo je specijalan. Rajo. Ovo je tiho, Mire. Specijalna sorta. Sve ovo sad pada u vodu nakon prethodnog puta. Ono što smo pokušali... Nema vese. Dobroveče svima, dobrodošli u Grand Paradu, emisiju Grand Parade. S vama večeras Tihomir i Sanja Ćulibrk. Kako se Sanja? Evo, odlično, Rajo. Sviram harmoniku i pevam i radim po svadbama i žalim se zato što ne mogu da spavam. Imaš li posla? Kako? Ne, pa naravno da imam posla. Da, da, zovu samo Crnogorci. Da si poslednje naučila da sviraš? Samo Crnogorci. Šta, šta? Šta sam poslednje naučila da sviram na harmonici? A, lipe. Pa harmoniku. Lipe cvatu. Lipe cvatu. Rajo, kako si? Kad tebe vidim... A to mi sad vraćaš zbog prošlog petka, jel? Moram da ti vratim. To mi sad vraćaš zbog prošlog petka. Moram da ti vratim. Možda se vratim u taj mod od prošlog petka. Omci, budite ozbiljni, nemoj se smijete toliko, molim vas. Jeli, Rajo? Rajo, jel treba da se vratim u prošli petak ili da budem normalan? Ajde ti izaberi. Kako ti se više sviđa? Kako god. Ja se jako lako transformišem, bez problema. Ja sam uvijek raspoložen za dobro društvo, dobru šalu, dobru energiju. To je opšte poznato i za dobru žurku. Kaži mi ovako, uspomene lude i dalje drmaju ili nešto drugo? Drmaju. Zar osjećaš? Ne. Kad se pušti pjesma. Pa rekao si prošli put. Rekao si prošli put kako me radi. Ne, ne osjećam baš kako me ti radiš nikako. Ali nema veze. Ne, šalim se. Ali odlična je pjesma. Sam vidio na društvenim mrežama da stvarno tamo gde nastupaš se sluša ta pjesma. I baš onako ljudi je znaju, pevaju je, što je najvažnije od svega. To mi je bio cilj, pravo da ti kažem. Da se konačno nešto desi. Da napravimo dobru pjesmu koja će da, što bi rekli, da pokrene široke narodne mase. Da ostavi traga i da bude primijećen. Sad, čija je ideja zapravo za onakav spot? Jako je dobar spot, pozdrav Dušanu Šljiviću. Ali čija je ideja da ti na kraju usisavaš onu devojku na krevetu? Pa iskreno ti kažem, sve je to njegova ideja. Ja sam njemu propuštio kompletan posao, kompletnu priču. Rekao sam, Dušane, napravi... Lepa metafora, da. Napravi nešto onako da bude nesvakidašnje, da bude onako ludo pozitivno, što nije viđeno, što se ne gleda, da nije neki kliše, i napravi kao za sebe što bi napravio nešto. A dobra ideja je malo čudna. Jeste, i u suštini prepoznao je tu neku moju energiju. Ali super si se proveo na spotu, rekla bih, Rajo. Da ti kažem nešto, on je stvarno osmislio sve sa usisivačem, ali ono kad ja usisavam na kraju curu, ženu, jeste u spotu, to
je moja ideja. Pa to sam ti pitao. To mi je onako došlo sasvim spontano, ne znam. Pa misliš slučajno da ja nešto pitam? Kad su vidjeli ovaj, tokom snimanja što sam uradio, mislim tih 15-ak ljudi koji su bili u ekipi tog nisu dana. Nisu mogli da veruju, da. Ne, mislim, to je nastao smih 10 minuta, nisu mogli da nastavimo ovaj, snimanje spota, tako da. A ti si to je ta moja luda glava. Mene više ništa ne može da šokira. Ali dobro, postigao, u stvari cilj je postignut. Napravio si efekat da o tome ljudi pričaju. Da. Ceo tvoj koncept, u stvari pojave i svega toga, jeste ta provokacija da bi se skrenula pažnja. A, reci mi, kada si birao pesmu, izvini, je li ti bilo teško da izabereš sada te uspomene lude ili si namjenski tražio da to tako zvuči? A, nije mi bilo teško. Pošao sam kod Dejana Kostića i rekao sam, deki, daj mi jednu pjesmu da bude vesela, da bude energična. Naravno, prije toga smo se i družili i poznavali smo se i on je znao kakav sam ja u suštini, kakva je moja energija. I puštio mi je neke dvije pjesme prije toga koje ja onako nisam uopšte obratio pažnju na njih. I ovu kad mi je puštio, rekao sam, to je to. To je to. Daj mi odmah na prvo slušanje, čim ti se dopadne pjesma, nema sve, mnogo da se čovjek tu misli, nego bravo. Odmah radi. Što ajde mi da slušamo pesmu. Ajde dok nas ne pričamo. A nemoj još, daj da pričamo. Ajde dok nas ne pričamo još malo. A ne. Smo ušli u mnogo će ti biti. Mnogo će ti biti, da ti kažem. Ajde, nego, ajde, Rajo, dok ti nas ne usisaš ovdje u studiju, uspomene lude. Hvala ti. Hvala, Rajo. Nisam poni usisivač. Polako, od jedne do druge. Nemirna me savest muči, burna prošlost proganja. Ko na greškama ne uči, taj greške ponavlja. To važi za mene, još se jedva sastavljam. Kad niz brdo mi krene, ja po gasu nastavljam. Ja ne pravim gluposti, već uspomene lude. I ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke. I sa drugim ja polako, od jedne do druge. Odgovor je uvek isti na milion pitanja. Ovaj život nije biznis, zato znam da uživam. Od nula do deset, ta vam skala ne valja. Ja idem do 50 i to me zabavlja. Ja ne pravim gluposti, već uspomene lude. I ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke. Ti sa drugim, ja polako, od jedne do druge. Gluposti, već uspomene lude. I ne bih da se menjam, pa šta bude, neka bude. Svake noći dajem sebi odrešene ruke. Ti sa drugim, ja polako, od jedne do druge.
Emisija Grand Parada, zadovoljstvo nam je stvarno što imamo toliko sjajnih pevača koji su pripremili za ovo leto odlične pesme, što balade, što brze. A drago mi je što je upravo ona sa nama. Imali smo prošlog petka priliku da slušamo hit star već 21 godinu, Isti igrači, ali ona je spremila nov singl, novu pesmu koja je fenomenalna balada, na društvenim mrežama se itek kako sluša, šeruje, obožavaju je. Zove se Kratko i jasno Druže i puno toga nam poručuje Mina Kostić. Dobro večer i dobro mi došla. Dobro večer i bolje te našla. I naravno, pozdrav svim gledocima. Kako si? Dobro sam. Druže. Ej, Druže je toliko dobra balada. I toliko si je lepo izda. Kao da te je pesma našla. Znači, kao, e, ovo je za Minu i ovo Mina mora da peva. Pa ja ovaj, te momke znam već, mislim, ono, slali su mi stalno pesme unazad pa 4 godine. To su neki momci iz Novog Sada koja, ne neki, to su u stvari ljudi koji se bave već dugo pisanjem pesama i aranžmana, Marko Drežnjak i Dragan Strelić. Sjajni momci, pozdravljam. Da, i ja ih pozdravljam ovom prilikom. I on je meni tako slao pesme. Čak je ranije bila i neka Zvala se dosije i to sam htela da snimim, ali na kraju ono nije. I kad mi je poslao ovo negde tamo u januaru, ja kad sam je čula, kažem, to je to. To je to, nema šta. A ti si tako otpevala emotivno? Jeste. Tako si je doživjela? Pa morala sam da je osetim, jednostavno. Ali zaista tako mislim. Ljudi, ja se bavim muzikom od svoje 16. godine. Ništa ti promenila, nisi ja da ti kažem. Da, važi. Ništa si ti promenila, nisi. Da, da, da. Ovaj posao volim, radim ga s ljubavlju i onda drugačije ne umem. Iako je, kako je na estradi i kakav je haos i ludilo, nema više emocije, one prave, nema više, onako da kažem, ono bar što ja osjećam, nema iskrene ljubavi, druženja. Sve se to nekako izgubilo. Iako sam ujedno tužna zbog toga, a s druge strane sam srećna što sam ovakva kakva ja jesam. Da. I ostala dosledna tom nekom svom stilu. I ja ću jedino tako kroz moje pesme da pokazujem u stvari svoju emociju i ono što ja želim da poručim. I to se negde i oseti i vidi, da. I spot je jako lep. Da, radili smo familijarno. Radio je Igor po drugi put. Radio je Anastasija, naravno, tu pomagala. Ona je davala neke ideje, ne znam, ono za kišu, pa malo obuci ovo. Da, i ona kiša, one ruže i sve, da, baš lepsko. Da, ali to je sve jedna njena ideja bila. I ja sam baš bila srećna i negde sam želela da učestvuje ona u tome, jer ja smatram da ja sam sve postigla ono što sam želela. I kad sam dobila dete, ona je meni centar svega i smatram da je porodica i zdrava porodica i dete nešto što ostaje iza tebe i nešto što je najlepše. Kaže mi, jel Anastasija više sad vuče na mamin? Anastasija. Anastasija više vuče na mamu da bude pevačica ili na tatu da se bavi videoprodukcijom? Pa ona, bila mi jako smešna, skoro kao nešto, mama, ti si rekao da ja ne znam da pevim, ja kažem, pa ja ne mogu to da čujem, kad ne mogu, kao stidi se. Pa onda kažem, daj da te čujem. Ima smisla, ali stidi se. I onda kad se stidi, onda više želi ovo da radi, da se ovim bavi. Dobro, to je negdje i budućnost, da kažemo tako, sve video. Pa ne znam, mislim, strašno. Da, dobro, da. Vidim da si malo nešto ogorčena na celu tu estradnu priču i to s punim pravom, zato što znam kakva je situacija. Ne, nisam ogorčena, nego jednostavno mislim da je mnogo uzelo maha. Svašta. Na Instagramu što se šalje, što se poručuje. To nešto, taj neki lažan sjaj, ne mislim na to šta poručuje, nego kako to sve nije realno. Mnoge stvari nisu realne, lažno, a ne kako jeste. A zaboravili smo na one prave vrednosti, na ljubav, na živu reč, da te neko dodirne, da ono, jesi dobro, dobro sam, bit ću. Pa na obraz, najbitnija stvar. Pa ne znam, mislim, jako to teško podnosim i teško se snalazim, ali moram da plivam, moram, šta ću, dok izdržim, kad ne budem mogla, ja ne znam,
Ali znajući tebe kakav si borac i kakav si fajter i kakav si čovek, ti se nećeš tako lako predati. Pa ne mogu da se predam jer Bog meni to ne dozvoljava. Tako je. I ti si jedan vernik i neko ko stvarno poštuje i voli sve i ja, meni jako drži zadovoljstvo i drago što te poznajem takvu kakva jesi. Sad, za ljude nek se potrude pa neku poznaju Miru Kostić na drugi način. I odličan pevač, to je bez daljnjeg i veliki radnik. Sem druže, da li pripremaš još nešto ili neka to bude samo jedna onako fina balada? Ja sam prvo ovu pesmu izdala, imam nešto u planu, pesme koje ću raditi moje, da obnovim, onako da ih otpevam ja uživo. Mislim, znaju ova današnja omladina i deca da ih ja pevam, ali negde bi to trebalo da uradim. I ima još jedno, možda dve pesme koje sam ja onako ostavila tu. Pa neko malo nađi ova pesma put, da ne bih da... Nema da potrebe. Pa ni neću, zato što ljudi guše s pesmama i onda to onako brzo prođe, a pesma dobro treba da ostane. Tako je. A ova pesma Druže će sigurno ostati i drago mi je Mina što si bila naš gost večeras. Uživamo u tvojoj novoj pesmi Druže i uvek nam dođi. Ljubim te, Druže. Izvoli daš. Hvala. Da najveći si svetac postao, ti si više dobro došao, strogo sam te sebi zabranila. U plaku menjali nikad čud, s tobom sve je bilo uzalud, sve i da sam te ozakonila. Opet bi ti stazama starim drugi dan izdao bi zavet, došle bi mi suze na vrata za minuta pet. I zato druže, bolje mi ne prilazi, ne cvetaju mi ruže, sreća me obilazi, kuc moja čas da stavim tačku i na nas. Život promeniš, u sebi da demone pobediš, nemoguće znamo ja i ti. Ova šansa samo je metak nov, još jedan ožiljak na telu mom, ne bih uspela preživeti. Opet bi ti stazama starim drugi dan izdao bi zavet, došle bi mi suze na vrata za minuta pet. I zato druže, bolje mi ne prilazi, ne cvetaju mi ruže, sreća me obilazi, kuc moja čas da stavim tačku i na nas. I nastavimo dalje sa našom emisijom, kao što možete i da shvatite i sami kao band. Večeras u Grand Paradi, dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli, veliki pozdrav. Čekaj, ovako, molim te, dođi ovde.
Nisi ozvučena, rekao si. Ćao. Ćao. Bolje te našli. Hvala na pozivu. Idejni tvorac zapravo, kao benda. Pa hvala ti na tom. Ajde, može tako da se kaže. U stvari bio sam prvi, onda sam napravio bend. Pa zato i kažem, zato to znam svakako. Marko, evo kada govorimo o pesmi, stvarno je i tražena i popularna, kečije, što biste vi rekli, pevači. Sigurna sam da i dobro prolazi na nastupima. Pa super prolazi na nastupima, komentari su sjajni. Nema negativnih komentara, što ja uvek kažem... Momcima iz cele ekipe, kažem, i Saletu, kažem, nemoguće da nema loših komentara, ali treba bar jedan da bude loš, ali stvarno su svi... Eto, napiši. Ali stvarno su lepi komentari, ljudi hvale i pesma je baš slušana. DJ-evi puštaju po klubovima, po lokalima, su krenuli da puštaju pesmu, što je isto jako dobro. Da, to je jako važno, posebno u današnje vreme. Koliko je teško, Sale... pronaći pesmu, da se svi vi složite, vi ste fantastični muzičari, ali opet da svako zadovolji neki svoj muzički ukus. Ajde to tako malo da okarakterišemo, opet da bude komercijalna, da postoji i na tržištu. To je nemoguća misija, da se mi svi složimo. Mada, otprilike, tu smo negde sličan ukus imamo, ali konkretno za ovu pesmu, to ponavljam već možda drugi put, prepustili smo to našem dragom kompozitoru Bojanu Vasiću, koga pozdravljam ovom prilikom. Ovaj put je on odlučio da spoji, da bude to kao nešto dobro i komercijalno, nešto što će da nam napravi dobar posao, a da pritom ostanemo negde u svom fazonu. Da, što je i odlična stvar, ali dosta zahtevno. Sigurna sam. Jeste. Mi mu dosta verujemo, Bokiju, i onda, eto... On kaže, to snimajte, mi snimamo to, tako da... Ja, ali to je ono što... Znaš kako je bilo nekad? Nekad su za pevače određene ekipe, svaki pevač ima neki svoj tim koji mu je radio pesme i to je bilo prepušteno njima, na nama je bilo da sviramo i da pevamo i taj recept se vraća i daje rezultate. Odličan tim je uvek... Pola posla, ne samo organizacija i ovaj naš posao kada radimo, jako je važno ko je u timu. Šta dalje? Šta dalje? Uvijek je to nekako pitanje koje se nameće, iako je promocija pesmi dalje u toku. Mi imamo gotovo već jednu pesmu, skroz gotovo samo da se snima spot, ali radimo na nekoj drugoj pesmi, verovatno, pa ćemo vidjeti da li ćemo tu ili ovu novu što još snimamo, tamo oktobar, novembar, do nove godine izdajemo novu pesmu sigurno. Moja Bela. Moja Bela, da. To je ono što slušamo večeras i uživajte. Izvolite. Što te nije majka branila od mene? Što te nije krila kada te okrene? Što te nije majka branila od mene? Što te nije krila kada te okrene? Što si mene tako ludo htela, moja Bela, moja Bela. Ti si ko iz bajke nežna devojčica, a mene je Bela podigla ulica. Ja sam ono sve što nisi smela, moja Bela, moja Bela. Danas me ima tu, sutra sam godinu ja, negde daleko od zvezda, u glavi labilan, nikada stabilan, svi me znaju, niko ne zna. Život je moj, pogrešan smer, i haos pravit ću ti dok postojiš. Lutam koker, živim na ler, ne znam kako možeš da me voliš. Što te nije majka branila od mene, što te nije krila kada te okrenem, što si mene tako ludo htela, moja Bela, moja Bela. Ti si ko iz bajke nežna devojčica, a mene je Bela podigla ulica. Ja sam ono sve što nisi smela, moja Bela. Srce još za mene gine, voliram te i lažem sve, ne.
ništa ja na svoje ime. Što te nije majka branila od mene, što te nije krila kada te okrenem, što si mene tako ludo htela, moja bela, moja bela. Ti si ko iz bajke nežna devojčica, a mene je bela podigla ulica. Ja sam ono sve što nisi smela, moja bela, moja bela. Što te nije majka branila od mene, što te nije krila kada te okrenem, što si mene tako ludo htela, moja bela, moja bela. Što te nije majka branila. Dama koja je već bila u nekoliko emisija, emisija Grand Parade, i te kako je dobro znate po sjajnim hitovima, Goga Filipović i večeras sa nama, dobroveče i dobro mi došla. Dobroveče, hvala, bolje tebi. Kako si? Pa super. Ti si obećala u stvari da se vraćaš u punom sjaju, sa sjajnom energijom, i to si upravo i uradila. Jeste, baš tako. Kako si zadovoljna? Pa odlično. Odlično. Šta kažu ljudi? Krenula sam i da radim. Eto. I super. Pa dobro, mislim, svima je... Oni koji me vole, svima je drago što sam se vratila. Ono, svi pišu da nisam trebala da pravim nikakvu pauzu. Ali dobro, čovjek vrlo... Evo, veliku sam podršku dobila i od Suzana Jovanović. Eto, vidiš. Prosto su negdje ljudi se uželjeli i tih dobrih izvođača i te muzike upravo iz tog nekog vremena. A ti si uspjela da oživiš svoje hitove, što je jako bitna stvar. Pa jesam, evo, pokušat ću ponovo da povratim to sve, mada nije lako. Vjeruj mi, nije lako. Kako će biti? Kao da sam na nekom početku, eto, stvarno nije lako. Ali ono što je zanimljivo tebe sad kad gledamo ovako kroz emisiju i emisiju, ti si stvarno i veliki profesionalac i uvijek postoji ta pozitivna trema kako će to sve da ispadne i da će... Ja sam poznata po tome da sam veliki tremaraš. To svi znaju. Ali nije tako kad radiš, to prosto znam da je to skroz drugačija priča. Kaži mi, ostaje na tome da se i dalje samo prepevavaju te tvoje hitovi i ponovo ih vraćamo u život ili si rešila nešto i drugo da snimiš? Već sam ja snimila nove, ali još večeras spjevam jednu staru. To mogu reći da mi je to lična karta, moja ružo, to svi znaju pjesmu. Ali već od sljedeće parade ide u dvije nove pjesme. Znači, nove pjesme si ipak pripremila. Je li to u nekom tvom fazonu, ovom što smo već navikli, ili ćeš potpuno šokirati ljude? Pa neću šokirati. Ono, jedna je poput moja ružo, ova druga je onako malo brža, ali... Čućeš. Kad si ti u pitanju, bit će to sjajno. Goga, hvala ti puno, uživamo tvoju pjesmu. Hvala i tebi. Izvoli. Hvala. Moja ruža, mrsila sam crne kose, sad me neke tuge nose. Moja ruža, ostala sam ja bez sreće, koga volim on me neće. Moja ruža, njemu cveće meni trnje, neka telo sve mi crnje. Moja ruža, ostala sam ja bez sreće. Kad
Nastavljamo dalje sa našom emisijom i nadam se da uživate. Mi svakako uživamo, imamo fantastične goste, imamo odličan orkestar koji ću naravno sada da im kažem hvala lepo, hvala najlepši orkestar Mikice Gačića. Da, ali večera sa nama je i Daniel Pavić Dane koji nam dolazi iz Zagreba. Dobroveče i dobrodošao, Dane. Dobroveče, bolje vas našao. Dane, kako si? Pa nije loše. Nije loše. Malo umorno, vikend je bio dosta buran, radilo se, ali dobro je. Dobro, Tihomire, možemo zaključiti onda našim gostima, jako lepo u životu, ima dosta posla, svi govore, radilo se, umorni smo, malo se spavalo, mislim, neka pa, je tako. Pa bilo bi strašno da se nije radilo i nije spavalo. Pa dobro, jel? Ima i toga, da se ne lažemo. Ono što je meni zanimljivo, Dane, ti nisi samo jedini čovek koji nam dolazi iz Zagreba, imamo dosta pevača koji su učestvovali čak i u Zvezdama Granda i dosta onih koji su baš sa tih prostora i tog baš konkretno iz Zagreba. I negde prosto ljudi, uvek kad ih pitamo i pričamo o muzici, kažu da vole Zagrebčani i dobru narodnu muziku i da to ne mogu svi da pevaju narodnjake i zato prosto vi negde jeste u prednosti sa te strane koji to znate i umete. Pa tako je. Sa tim se slažem, da. Ja, je li ti teško u stvari da pevaš? Mislim, je li to neka ljubav od malena da voliš tu muziku ili? Pa tako je, da. Od malih nogu volim narodnu muziku, tako da to je to. A, lepo. Pa da. To je onda nekako taj sled okolnosti. Zapravo, a mi kada govorimo o nekim udaljenostima, kao da smo sada sa Australijom, daleko Hrvatska nam je tu preko puta praktično rečeno i ništa to nije neobično, ali šta si najviše volao onako da slušaš? Bebi lazanju. Šta? Bebi lazanju. Šalim se. Ali nije dok... Pa baš i ne, nije moj stil. Kažem, više narodnjake volim, ali svako dobra pjesma bila... Da, pa vidi drugi ste na umalo da ne pobedi Hrvatska. Ja se radovo taman da idem na Euroviziju tu blizu mi kada ono cvrti. Kada ono ništa. Ali dobro, Prijevićka će praviti još neki koncert, pa možeš tim povodom. Da, ne, kaži mi. Naravno, i opet će biti puno. Tako je, Dane, tako je. Da, kaži mi, šta ti to pevaš? Čime si ti to predstavljaš našoj publici? Pa, eto, nova pjesma, X Factor. Mm. Aranžman je radio Angie Mavrić. Lepo. Tekst je pisao Branislav Samardžić. Eto, spot je radio Dušan Šljivić. I taj X faktor o kome svi pričaju da mora da se ima, jel tako posebno kada se bavi neko javnim poslom. Jel o tome govori ili o nekoj ljubavi možda koje žena ima taj X faktor? Pa jedno i drugo. I jedno i drugo, i jedno i drugo. Moraš ništa da posjeduješ to... neki X. X. Da bi X. dobila Y. Dane, bez toga nema ništa u ovom poslu. Tako je. Dane, jel trebaš nešto da kažemo što nismo rekli, sam da se baviš dugo muzikom, u svakom slučaju nije ti ovo ni prvo izdanje, ali ovo je, da kažemo tako, početak Grandovoj publici da te malo bolje upozna. Jel nešto još treba da kažemo što nismo rekli ili možemo da pređemo na pesmu? Pa možemo prijeći na pjesmu. Možemo na X Factor, jel tako? Možemo na X. Dane, hvala ti puno, izvoli. Hvala vama. I zašto te kao magnet privlačim? Ima lepši bolji znam, ali ja sam ti jedan taj. Malo štetan, ali diskretan i po tebe patala. Dobro znaš da X faktor imam, ja za ljubav veruj mi. Garanciju sa mnom imaš, ja nikad ne promašim. Dobro znaš ono nešto samo, tvoja slabost, što ti žensku pamet pomera. Kad poželiš, kraj tebe se nacrtam. Ima lepši bolji znam, ali ja sam ti jedan taj. Malo štetan, ali diskretan i po tebe patalan.
ne promašim. Dobro znaš ono nešto samo od milion imam ja. Zbog čega sam tvoja slabost, što ti žensku pamet pomera. Ima, ja za ljubav veruj mi, garanciju sa mnom imaš, ja nikad ne promašim. Dobro znaš ono nešto samo od milion imam ja. Zbog čega sam tvoja slabost, što ti žensku pamet pomera. Rekla bih nekako danas posebna energija u Grand Paradi, stvarno imamo fantastične goste, Tihomir je posebno večeras raspoložen, smeje se, radost, maši, ali on jeste klasa, ne samo Tihomir Tepić, već i Ksander, dobroveče i dobrodošao. Čekaj, podsjetio si me malo pre nego što ćeš ići u studio, kako si rekao, prvi put kad sam došao da gostujem u emisiji Grand Parada, nisi znao da mi kažeš prezime, pa tako rekao, Ksandar Mišužić. Rekao, ali nema veze, ono što moja teorija je, uvijek kažem, nek me zovu, pa kako god samo nek me zovu. E, ali mnogo se iznenadim kad te neko zove Aco. Jeste, zovu me samo u kući moji. Da, ali videla sam i komentare zapravo na YouTube-u, ima dosta koji kažu Aco, odlična pesma, svaka čast, mislim, nemoguće da su ukućeni. Da, nisu to, nisu ukućeni sve, ali ja se baš nisam razmišljao o tome, pa ja nikad ne razmišljam o tome kako me zovu. Mislim, moj ime je Aleksandar, pa kako ko me zove, bolje da ne znam. Možda i bolje da ne znam, tako je. Ali fantastično zapravo Ksandar, jesu li ljudi navikli, bilo je isprava malo kao kako izgovoriti. I dalje, čak su neki portali pisali Sander, svašta, mislim, Hander i tako dalje. Znaš, to mi je ona fora kako Rado od Radojka. Kako od Aleksandar Ksander. Pa, Aleksandar Ksander. Pa, jasno. Ovo nije baš kao da Radojka, ovo je malo bliže. Malo za slovo bliže možda. Ali aplauz za tebe, Tepiću. Aplauz za tebe, Maco. Tiho mi je. Danas jako lepo raspoložen i to mi je drago. Ja ne znam šta vam je, ono je super. Da. I nama je super ako je tebi super. Ratata! U svakom slučaju, Ratata je prošla pesma, mi sad promovišemo novu pesmu koja se zove Klasa, ako nisu obavešta. Nemojte te nervirati koliko Ratata. Ali, želite da nervirate Ksandera. Samo mu umjesto Klasa pevajte Ratata. Ne, nije, to nije nerviranje, čak napravim se. To je meni satisfakcija i meni je jako drago što, ne samo kod tebe, mislim, što samo ti, to jest vas dvoje, oboje pevate Ratata. Nije. Nego i generalno nisam na uživo svirci dok vi pevači pevate tebi. Nikada nisam rekla molim te otpeve Ratata. Nikada. Nikada. I zato mi je drago. Pa rekla sam ti kod Tepića na rođendan. Pa zato kažem, zato sam i rekao. Zato sam i rekao. I generalno tako je, kada je Ratata u pitanju, stvarno onako sjajna reakcija. Evo, tek skoro smo Klasu izbacili i Klasa se vrlo brzo penje do tog stadijuma, da, gde je Ratata i ne znam ako se pojutru dan poznaje, možda će Klasa da i prestigne Ratata u nekom trenutku, ali kako god obe su moje i obožavam ih i kao deca koja god... Još to volim kad to kažu. Jeste tako. Volim korađeno. Ali koja god i kako god, pesme su sjajne, što je najbitnije i vidim da publika sjajno prihvata. E, to je bit. Znaš šta je sjajno? Što si ti uspeo negde da zagolicaš javnost i da zagolicaš ljude svojim bitisanjem i pojemom na ovom estradnom nevu, pošto vas ima 7.945.000 i treba stvarno negde doći do Sanjane Račuraj. I stvarno treba doći do, vidi me po faci. I treba doći do publike generalno i ti si uspio u stvari to da uradiš, da negde zaintrigiraš narod. Pa znam kako dižem. Drago mi ako je tako. Pa jeste. Moram da ti kažem da ono najviše što me izdvaja negde generalno među pevačima jeste ta energija moja. Kažu da mi se energija dopada i to je neka moja lična karta, pored naravno dobrih pesama i ta energija koja se eto ljudima dopada, što mi je drago. Ma naravno. Kako se to ne bi dopalo, sve to lepo. Pa jes. A lepa ti je i pesma Klasa i sada ćemo i da je slušamo. Znaš li šta sam ja čuo sad malo pre? Možda bolje da ne. Koju? On.
Šta? Znaš kad će biti slobodan? Kad? U novembru. U novembru? Mm-hmm. Pa dobro, blago meni. Ali pitanje je zato blago što Šipka planira da ti prebaci na Beoviziju ove godine. Jel da? Sve po redu, pa dobro. Tako da. Oni neka planiraju, ja ću da izrašavam. Dok ne padne mori. Šta ti tiško? Nije, mnogo volim moj posao i tražili ste, gledajte, uvek to kažem. Tako je. Tako je, ne žali se. Rado, nikada se nisam žali. Samo ti nam ostani tako pozitivno, yes. Veseo. Idi pevaj. I idi. Pevaj. Ide klasa. Puta mene si za šankom, žena koju porede sa vatrom. Zbog tebe sekli su vene, loša si taman za mene. Ceo život biraš izuzetke, na tvome srcu piše samo za retke. Ruža u napukloj steni, stvorena po mojoj meri. A ti si klasa, klasa, klasa. Nema mi spasa, spasa. A ti si klasa, klasa, klasa. Nema mi spasa, mi amor. A ti si klasa, nema mi spasa. Neukrotiva opasnog stasa. Ti si klasa, ja kako NASA. Samo kad sam pored tebe ja. Ti si klasa, nema mi spasa. 10 od 10 si ako se glasa. Kada me takneš, telo talasa. O kako savršen mi smo spoj. Smo pravi, znali smo u startu, stavili smo sve na istu kartu. Jer igramo poker u dvoje, štihovi se noćas ne broje. Ceo život biraš izuzetke, na tvome srcu piše samo za retke. Ruža u napukloj steni, stvorena po mojoj meri. A ti si klasa, klasa, klasa. Nema mi spasa, spasa. A ti si klasa, klasa, klasa. Nema mi spasa, mi amor. A ti si klasa, nema mi spasa. Neukrotiva opasnog stasa. Ti si klasa, ja kako NASA. Samo kad sam pored tebe ja. Ti si klasa, nema mi spasa. 10 od 10 si ako se glasa. Kada me takneš, telo talasa. O kako savršen mi smo. Hvala lepo, došli smo do samog kraja druženja emisije Grand Parada i ovog petka. Nadam se da vam je vreme brzo prošlo i da ste pronašli pesmu koju ćete pevušiti narednih 7 dana. Ja na mezoterapiji, Garni Hotel Tepić, kompanija sa sjajnim proizvodima na bazi srebra Max Lab i naravno www.eapoteka.rs. Jednim klikom do svega što vam trebamo i dragi prijatelji koji puno pozdravljam ovog petka. Ja ću se zahvaliti naravno doktorki Joani i njenom divnom osoblju. Zahvalit ću se tebi na divnoj energiji, na sjajnim gostima, naravno. Nikakav problem. Moja koncentracija je danas na visokom nivou. Hvala najlepše orkestru. Bili ste fantastični kao i obično. A sada...
laku noć. Ne. A ne, sponzori. Imamo sponzore, ja se izvinjavam. A to su... Prijatelji misli Vitalisu Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju grčevi i pucane kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je NTV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji misli Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozu, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Hvala vam najlepše na gledanju, družimo se tačno za 7 dana. Laku noć. Thank you.